Dobro veče, ja sam Aida Đedović, vi gledate emisiju Kulturno. Moja gošća ima potrebu da stvarnost u svojim filmskim pričama otrgne od zaborava. O istoriji, politici, sebi, nama govori iz posebnog ugla. Priča priča kroz slike i reči između redova. Njeni filmovi su nagrađeni na najprestižnijim svetskim festivalima. Kako se obrela u svetu dokumentarnog filma? Kako bira teme i sagovornike? Koliko o prošlosti znamo? Koliko je Titov snimatelj Stevan Labudović postao junak njena dva filma, Nesvrstani i Filmske gerile? Kako krajevi filmskih priča određuju naše nove početke? To pitam moju gošću, rediteljku Milu Turajlić. Ali prvo da vidimo šta je obeležilo nedelju za nama. Dame i gospodo, Nastasija Kinski. Nemačkoj glumačkoj zvezdi Nastasiji Kinski uručen je 4. marta Zlatni pečat Jugoslovenske kinoteke za izuzetan doprinos filmskoj umetnosti. Predno priznanje glumici je uručio direktor kinoteke Jugoslav Pantelić. Iranski film, Treći svetski rat reditelja Houmana Sejedija. Višestruk je pobednik 51. festa. Puriša Đorđević dobio posthumnu nagradu Milutin Čolić za najbolju režiju za film Usta puna zemlje, koji je 5. marta svečano zatvorio ovogodišnji Međunarodni filmski festival u Beogradu. Suzdržavam se da ne zakvačem. Pevač Luke Black sa pesmom Samo mi se spava predstavljaće Srbiju u maju na pesmi Eurovizije u Liverpoolu. Black je bio najbolji po zbirnim glasovima žirija i gledalaca među 16 takmičara za srpskog predstavnika za pesmu Eurovizije. Mlada ruska pijanistkinja Aleksandra Dovgan i kraljica klavira održala je koncert 6. marta u velikoj sali Kolarčeve zadužbine. Najbolja pijanistkinja sveta izvela je dela Brahmsa, Beethovena i Mozarta. Rešni to sam, jel jasno? Film Indigo Kristal Luke Mihajlovića 7. marta premijerno je prikazan u MTS dvorani i Cineplex galeriji. Debitantsko ostvarenje mladog reditelja i scenariste Mihajlovića, posebno po snimanju u njegovom rodnom Šapcu i crno-beloj fotografiji Vladimira Milivojevića i Vladimira Đurića, publika je nagradila višeminutnim ovacijama. Izložba Slobodan let, Maga Magzinović, kroz vremensku i prostornu disperziju, otvorena je 7. marta u bioskopu Balkan. U fokusu ovog transmedijskog projekta je ličnost Mage reformatorke, teoretičarke, filozofkinje, aktivistkinje i feministkinje, koreografkinje, osnivačice škole za ritmiku i plastiku. Predstava Nije čovek ko ne umre izvedena je 8. marta na velikoj sceni Danilo Bataj Stojković u Zvezdara teatru. Rađena je prema drami Velimira Stojanovića, režirao je Gorčin Stojanović. U toj tragikomediji koja prati priče ljudi zarobljenih u bolnici, glume Vojin Ćetković, Bojan Žirović, Pavle Pekić, Aleksandar Đurica i Anđelika Simić. Humanitarna prodajna izložba Svetlopisi za Siriju otvorena je 9. marta u galeriji Progres sa ciljem da pomogne oporavak sirijskog naroda od posljedica zemljotresa. Prvak drame Narodnog pozorišta, poznati filmski i televizijski glumac Tanasije Uzunović, preminuo je 10. marta u 81. godini na klinici za urgentnu medicinu Vojno-medicinske akademije. Dobitnik je oktobarske nagrade, Sterijine nagrade i pečata Narodnog pozorišta za poseban doprinos umetnosti. Poslednji put se poklonio publici 19. januara na sceni Narodnog pozorišta kao Zarija Vučić u velikoj drami koju je igrao 20 godina. Vaša i moja gošća večeras, Mila Turajlić, rediteljka, bukvalno pravo iz Njujorka došla u naš studiju. Mila, dobroveče. Hvala ti što si došla. Je li se vremenska razlika iznivelisala ili nije još? Malo sam još.
Ali evo, bit će. Kaže mi, šta si radila u Njujorku? Bila je njujorška premijera Diptiha. Išla sam da pokažem film na Columbia univerzitetu, jer su oni na neki način pomogli montažu filma. Tako da je to bilo neko prvo prikazivanje filmu u Americi. Samo da ja podsjetim naše gledalce da je reč o filmovima Nesvrstani i filmske gerile, koji će beogradska publika videti u ponedeljak. Jest. Jel tako? U dvorani kulturnog centra. Ali pričat ćemo o tome. Vrlo je neobično, kad sam pogledala oba filma, ono što mi se urezalo, to je na početku filma Nesvrstanih istorija se rastače u slike, a ne u priče. Da. Kako si se ti uopšte obrela prvo u svetu dokumentarnog filma? Jao, pa ja sam... Otkud ta ljubav, veza? Bila si na pravnom fakultetu? Ne, bila sam na fakultetu političke... Ja sam studirala političke nauke u Londonu. Misleći da ću se baviti tako nekom... Nekim pravom ili nečem tako? Nekom varijantom političkog aktivizma, debatom. Imala sam neku ideju tako političkog angažmana, da kažem, kao i većina nas koja je odrastala na studentskim protestima 90. godina. Prosto to mi je odredilo put. I onda dok sam bila na studijima političke nauke se desio 5. oktobar i sve što je sledilo i ja sam negde u svemu tome ostala jako razočarana, kao mislim jako mnogo ljudi moje generacije, i shvatila da zapravo ne verujem više dovoljno u tu vrstu, u taj, ajde kažem, jezik politike. I počela tražim neki drugi jezik, ajde, kojim bih komunicirala sa svetom i negde komunicirala, prenosila ono što mene zanima i ono što ja vidim. I nekako je dokumentarni film u tom trenutku postao nešto što je počelo da nalazi svoje mesto u bioskopu, da dobije neki zaista autorski izraz. Imala sam tu sreću da sam upoznala Zorana i Svetlanu Popović, koji su vodili jednu filmsku školu koja se zove Kvadrat, i sa njima učestvujemo u osnivanju jednog festivala koji meni odredio život, koji se zvao Sedam veličanstvenih, postoji i danas. Jedno 10 godina imala sreću da budem u ekipi koja organizuje taj festival, da dočekujem reditelje dokumentarnih filmova koji su dolazili u Beograd, s njima provodim vreme, gledam izvanredne filmove koji su Zorana i Svetlana birali, i negde se oformio jedan filmski jezik koji mene nekako, eto, danas mi zapravo odredio život. Priča o ova dva poslednja dokumentarca koje su pred nama je vrlo neobična, s obzirom da je sve smešteno u prošli vek, sad kažemo iz prošli vek 60. godina, o Nesvrstanima. I kad sam odgledala taj film, u stvari shvatila sam koliko mi ne znamo ništa. Da. Ne znamo ni onom što nam je bilo servirano i dostupno javnosti, a da ne govorim koliko ne znamo od onog što si ti pokazala u filmu. Zanima me, glavni junak, moram da napomenem, obe tvoje filmske priče je Stevan Labudović, Titov snimatelj. Kako ste se vas dvoje upoznali? Kako si uopšte došla na ideju da radiš film o Nesvrstanima? Ja sam od uvek htjela da napravim film o Nesvrstanima, jer ja spadam u generaciju koja se seća samita 89. koji je bio u Beogradu. Dobro. Ja sam tad bila u osnovnoj školi, ja sećam da su nas izveli iz škole i onda smo mi mahali nekim zastavicama i tu se pojavio Gaddafi sa one dve Kamile koje je posle ostavio u Beogradskom zoološkom vrtu. I dobro, Gaddafija se ne sećam, ali se Kamila jako dobro sećam. I negde u mojoj imaginaciji to ostalo nešto čemu sam htjela da se vratim. Kao neka ideja oko koje je postojala neka nevjerovatna energija koju se danas skoro ništa ne zna. I krenula malo da istražujem taj teren. Čak sam 2011. godine je u Beogradu bila obeležena 50-godišnjica Beogradskog samita. Dobila sam čak i dozvolu od Ministarstva spoljnih poslova da to snimam. I zapravo nisam našla ono što je meni zapravo tu bilo suštinski važno. I onda se desilo... A šta ti je bilo važno, izvini, kad to pominješ? Taj osjećaj Nesvrstanih. Šta zapravo znači osjećati se Nesvrstanim ili se prepoznati kao Nesvrstani? A šta za tebe znači? Pozvana sam u Alžir da pokažem svoj prvi film, Cinema komunisto. I prvo večer festivala smo se na večeri našli. Dakle, bio je tu jedan reditelj iz Vijetnama, bila sam ja, jedan reditelj iz Senegala, neko iz sa Kube, i mi smo se zapravo odmah razumeli. I za mene to znači Nesvrstani. Mi smo svi govorili potpuno istim političkim jezikom. Imamo neki isti pogled na svet, na odnose između država. Jako se brzo u stvari razumemo, i to osjetim svaki put kada putujem u neku zemlju koja ima tu tradiciju nesvrstanosti, da li je to Indija ili Alžir. Kad kažem da sam iz Beograda ili iz Jugoslavije, pošto odmah je kao Jugoslavija, Srbija im ne znači mnogo, ali kad kažem Jugoslavija, dešava se jedno prepoznavanje. E, to prepoznavanje je zapravo ono što je mene zanimalo da uhvatim na filmu.
to što ste našli u arhivama i za čemu ste tragali 7 godina? Pa u principu nisam ja znala. Dakle, ja sam otišla u taj Alžir, to je bila 2013. godina i doživjela to da su u sali ljudi plakali gledajući Sinema komunistu. Meni nije bilo jasno zašto bi sad neka alžirska publika tako emotivno reagovala na priču o Jugoslaviji. Jer je zapravo u mom znanju bila jedna velika rupa, a to je da Jugoslavija igrala jako veliku ulogu u Alžirskom ratu za oslobođenje. Oni su bili francuska kolonija, vodili su jedan od najintenzivnijih i najdužih antikolonijalnih ratova u kome Jugoslavija igrala nevjerovatnu ulogu, pružajući podršku, oružje, međutim i u diplomatskom smislu, jer je bila prva evropska zemlja koja je priznala taj nezavisni Alžir. Ali ja ništa toga nisam znala. Ja sam samo znala da ljudi reaguju na priču Jugoslavije na jedan nevjerovatno intenzivan način i osjetila skoro intuitivno da ću se ja u tu zemlju vratiti i da ću ja tu napraviti film. Ja sam samo odlazeći prvi put iz Alžira znala, nekako u sebi osjećala da ću se ja tu vratiti i da ću tu napraviti film. Sljedeće godine su me kao pobednika prethodnog festivala pozvali da budem gost. A specijalni gost festivala kome je rađen omaž je bio Stevano Budović. I tako se namestilo... Tako se namestilo da smo mi koji smo obje živjeli u Beogradu se upoznali u Alžiru. Ja sam pomala sa sobom kameru, sačekala na recepciji hotela da on stigne, prišla mu, predstavila se, rekla sam ja isto iz Beograda i da li bi njemu smetalo ako bi ja njegov boravak zabeležila kamera, ako bi ga pratila za vreme njegovog boravaka u Alžiru. On je rekao, možeš. I to je tako počelo. Dakle, mislim, ja sam zapravo počela snimam film u trenutku kad sam ga upoznala. I bilo je neverovatno vidjeti na koji način je on u Alžiru pozdravljen. Sad, ono što treba reći da bi se to razumelo je da je Stevan Labudović bio snimatelj filmskih novosti, celu svoju karijeru je proveo u filmskim novostima i kao jedan od najtalentovanijih i najboljih snimatelja filmskih novosti izabran da prati predsjednika Tita kada je Tito krenuo na putovanja mira u Africi i Aziji. I dakle, proveo od 54. godine kada su prvi put Galebono plovili za Indiju, Burmu, do Titove smrti je zapravo probao prateći Tita na njegovim putovanjima. I možda zbog te bliskosti, zbog tog odnosa poverenja koji se očito razvio između njega i Tita, kada je Jugoslavija rešila da podrži alžirsku borbu za nezavisnost, Alžirci su između ostalog tražili pomoć u filmskoj slici, da neko snimi zapravo njihov rat i Tito je odlučio da pošalje baš njega. Koliko je Stevan proveo? Trebao je da provede tri meseca, a proveo tri godine. Dakle, inicijalna je bila ideja da ga Tito poslao da napravi jedan film o alžirskoj borbi. To je trebalo trajati tri meseca, ali on je zapravo negde zaključio da on ne može da ostavi taj narod u njihovoj borbi dok oni nosuje slobodu. Sloboda je stigla 3 godine kasnije. Tako da je on na kraju, kada se izračuna, snimio negde oko 83 kilometara filmske trake koje se čuva u filmskim novostima, koje je dragocen materijal zato što je to zaista jedan gest solidarnosti Jugoslavije sprem jednom oslobodilačkom pokretu i zapravo hronika tog rata se nalazi u Beogradu. To je popuno nevjerovatno, zato što to niko ne zna kod nas. U Alžiru znaju. I u Alžiru jako cene. Njega su u Alžiru prozvali filmsko oko alžirske revolucije. Njegova kamera, to se vidi u filmu, njegova kamera je u njihovom vojnom muzeju. Deci se, kada se radi obilazak muzeja, priča o njemu. Dakle, u Alžiru se zna. Slikao se sa decom, to sve. Jeste, dobio aplauz. Koji budu gledali film, vidjet će. Mislim, zaista jedna nevjerovatna priča. I kad smo razgovarali pre nego što smo ušli u studiju, rekli ste da je prosto nevjerovatno da do sada ovde niko nije napravio nikakvu priču o... Ja nisam mogla da verujem. Dakle, ja sam znala, ok, znala sam Stevan Labudović da je bio snimatelj filmskih novosti, Titov snimatelj, i da ga u Alžiru cene. Oto ta ideja da krenem da ga snimam. Ali ja nisam imala predstavu, u stvari, koliko je on stvari snimao, bitnih i važnih, jer nije se priča završila na Alžiru. On je posle slatio da snimao drugim zemljama oslobodilačke pokrete. Na kraju je napravio i film za palestinski oslobodilački pokret i Jaser Arafata, i to baš sa novinarom Tanjuga. Tako da sve je to uvezano, ali hoću kažem, ja sam imala sreću, čast da 3 godine provedem radeći sa njim. I to kad kažem radeći, zato što to stvarno bila saradnja. On je imao 87 kad smo se upoznali i nažalost preminuo u 90. godini. Ali je to nekako bila jedna važna avantura. Mislim, meni, a i sigurno njemu. Pa ja sam imala utisak da ste postali i prijatelji. Boravili ste bliski, da. Na njegovoj kući. Njegova porodica me prihvatila. Da, vi kad ste dokumentarista, vi zapravo zaista uđete ljudima u život i nekako... A čekajte, šta vam je rekao kad ste rekli da želite da napravite film o nesvrstanim, o revoluciji u Alžiru? Mislim, kako je reagovao?
Rekla bih da mu bilo drago, ali nije mu to bilo primarno. Mislim da je njega zabavilo to što je on bio ponovo na snimanju. Što smo mi sad snimali, mi smo putovali, otišli smo da obiđemo Galeba, išli smo u njegovo rodno mesto u Berane. Ja mislim da je njemu prosto ta avantura, on je čovjek bio avanturista, on je provao ceo život putujući s kamerom i da nekako pred kraj života se vrati u jednu filmsku avanturu. Mislim da je zapravo njemu taj deo bio najuzbudljiviji. Nije on imao, kako bih rekla, tu sujetu da sad kao evo njemu će sad neko da napravi film. Apsolutno ne. On je jako skromno u stvari nekako nosio to. Cijela porodica je jako skromna yes. I oni su nekako živjeli u ubeđenju, u uverenju i čuvali su ta prijateljstva. Yes. Sve ono što smo mogli da vidimo u filmu, tačno se vidi da postoji jedna granica do koje će nešto da vam kažu i granica i nešto o čemu se ne razgovara. Pa jako meni to zanimljivo. To nije prvi put da sam se s tim srela, zato što u Cinema Komunistu jedan od glavnih likova bio čovjek koji je bio Titov kinooperater 30 godina. I nekako me uvijek impresionirala ta njihova, kako bih rekla, diskrecija. Dakle, oni jesu bili privilegovani svedoci nekih intimnih trenutaka, nekih vrlo važnih i moćnih ličnosti i do kraja života ostali verni nekom kodeksu časti, isto kao i prevodioci na kraju krajeva, da ono što su videli iz te položaje privilegije, znači to za njih nije materijal za neka tabloidna prepričavanja, zaista su ostali verni tome da o tome se ne priča. I nekoga je zapravo jako duboko poštovanje prema tome. Da, toga nažalost danas nema. I postoji jedna scena u filmu neverovatna, u filmu Nesvrsani, gde vas dvoje gledate materijal koji on snimao, je li to bilo 60. godine u Ujedinjenim nacijama, susret između Fidela Kastra i Josipa Broza Tita, gde vam on objašnjam kako je on išao kamerom da to snimi i svako googli kako mu je Tito rekao da je to nešto dobro. I onda je zastao u jednom trenutku i samo vam je rekao, ugasi. Da. I onda... I mislim, tad je nastao ovaj... Rez, da. Ja sam pošteno ugasila. Da, i nekako doživljam da sam sad ja deo te dalje, kako bih rekla, tog poverenja. On vam je rekao nešto i to je ostalo između vas. Da, obzirom da smatrao to nije nešto što treba reći javno, ja sad čuvam to što je o meni prenao. A radeći ovaj film, šta ste naučili, koju važnu lekciju ste naučili? Jao, koliko sam važnih lekcija naučila. A koja je najvažnija? Ajde sad kažemo istorije. Mi malo znamo o istoriji. Obično će vam svi reći istorije najveće učiteljice života, ali nekako ne znam šta smo naučili. Pa ta istorija iz toga, je ili čudna. Ili nismo dobro promišljali? Pa ne radi se samo o tome. Mi smo se kao zemlja raspali. I negdje u tom raspadu je ta priča Jugoslavije nestala. Jer nema ko da je priča dalje zapravo. I možda je neki razlog što se ja okrećem kad tim ljudima koji odlaze, jer zato što su oni poslednji nosioci te priče. Jer arhiva o filmskim novostima, ona ne govori za sebe. I zapravo Stevan kao poslednji živi snimatelj filmskih novosti bio poslednja osoba koja je mogla da toj arhivi da neku priču. Da mi razumemo kontekst u kome ona nastala. Ona je ipak neki vektor jednog političkog ili političke misli, dakle, da mi nekako prenese šta su oni kao snimatelji radili, zašto, s kojom idejom, s kojom verom. Što su verovali? Pa oni su zaista verovali u projekat Jugoslavije kao jedan politički projekat i zaista su verovali u gest solidarnosti između Jugoslavije i drugih zemalja. I sad se vraćamo na to šta su za mene Nesvrstani i možda je to zapravo negde najveća lekcija koju me naučio, a to je on je za mene postao Nesvrstani, jer on je otelotvorenje jednog gesta, gde čovjek koji je u Drugom svjetskom ratu bio partizan, koji je poslao da snima neki drugi sada partizanski rat, kaže ja ovaj narod ne ostavljam dok oni ne dobiju svoju slobodu, jer neko mora da snimi njihovu priču. I meni je to zapravo da mi svojim gestom, svako od nas zapravo može da pokaže tu vrstu solidarnosti, je onako jedna velika lekcija. Ja ne znam mnogo ljudi koji su na taj način živjeli svoje ideale. Tako da, baš je bila privilegija. Imali ste sreću da upoznate jednu. Baš je bila privilegija. 7 godina ste radili film. Da li bi film sad, kad pominjate Stevana Labudovića, koja je važna karika u tome da mi razumemo u stvari šta se dešavalo tih 60. godina, šta je bio pokret Nesvrstanih, zašto je formiran, bi bio potpuno drugačiji bez njega? Bio bi. Pa naravno. Pa da, jer kao neko ko se bavi... Zanima me iz pozicije autora kako ti to vidiš. Jer ti si u oba ova filma bila reditelj, scenariste i snimatelj. To snimatelj nije bilo
Kako bih rekla, ja nisam školovana za snimatelja. Igram slučaja, svoj prethodni film sam snimala jer je bio lična priča u porodičnom stanu, nekako je bilo logično, ali nije bila moja namera da ja snimim film. Međutim, kada sam krenula da radim sa Stevanom, jako brzo je on počeo da me kritikuje, ne odavde, nego odande, prljav ti objektiv. Da, neću ti budemo asistenti. Neću ti budemo asistenti i tako dalje. I shvatila sam da je to zapravo jako dragoceno jer će nekom gledalcu vrlo lako da približi Stevana kao ličnost. Jer zapravo, intimnije, je li to? Mnogo intimnije i on zapravo tim nekim mentorisanjem mene zapravo otkriva tu svoju pasioniranu stranu, tu svoju pasiju za filmskom slikom. I onda sam zaključila da to zapravo mora da uđe u film, da taj naš odnos mora da bude jedan od elemenata kroz koji se razvija film i onda sam rešila prosto da nastavim da snimam. A se radova ako malo dete kad smo doneli ovaj poklon iz Ujedinjenih nacija? Jeste, pa da, pa dobro, zato što kažem, za njega je to sve bio neki povratak nečemu. Ipak su te 90. jedan potpuni prekid. I onda, mislim da ta prošlost deluje još dalje, zato što je došla jedna rupa zapravo u sećanju. I onda mislim da je njemu to u neku ruku bio zaista prvi povratak tim uspomenama posle jako, jako dugo vremena. Ali odgovorim na ovo što ste mi pitali, što mislim da je zapravo jako dragoceno. Kad se neko bavi arhivskim materijalom, jako retko se pruži prilika da radite arhivski film sa osobom koja je tu arhivu snimila. To je zapravo dragoceno, zato što se jako retko dešava da je originalni snimatelj, originalni autor tog materijala prisutan i učestvuje u radu. I ta neka, kako bih rekla, trougao koji se napravi između mene, njega i njegove slike. Tako da mi zapravo, pogotovo u ovom drugom filmu, u filmskim geriljama, kroz njegove oči gledamo materijal koji je on snimao i kroz njegove beleške koje je vodio tokom snimanja rata i tako dalje. To je za mene, ja mislim da mi se takva prilika vjerojatno neće pružiti ponovo u životu. Da, ima nekih momenata u filmu kad on gleda, kad je u stvari vas dvoje zajedno gledate na tvom laptopu neke kadrove koje on snima, on kaže, jo Bože, šta je ovo, kako ovo izgleda, i ovo je loše, imam senku ili tako nešto. Prosto je bio u svakom trenutku u toj priči. On je bio perfekcionista. Mislim, drugo, on je snimao sa 35 mm kamerom. To možda obično gledalcu ne znači mnogo, ali to je prava filmska kamera. To je teško, to je glomazno i to proizvodi jednu neverovatnu sliku. Činjenica je da on trčao po nekim brdima sa time i snimao, kamer, i snimao rat je zaista neverovatna. Ali govori o toj posvećenosti koja je nevjerojatno inspirativna u stvari, jer bilo je mnogo teže tada snimati nego danas sa nekom laganom tehnikom i tako dalje. I sve to se vidi zapravo u toj slici. I on jako držao, meni je zanimljivo, mi gledamo sliku, ja u njoj vidim, ne znam, ko su sad te ličnosti, a on vidi kako je kadrirano. Tako je. I zapravo je to meni bilo jako zanimljivo jer dao mi neko svoje čitanje toga. On se seća koliko je to bilo teško snimiti, šta su mu dali, šta mu nisu dali, gde mu iscurala traka. Tako da nekako obogatio je zapravo tu sliku sa svim svojim namerama, frustracijama, zadovoljstvom, nezadovoljstvom, rezultatom i meni je to bilo nevjerovatno dragoceno. A šta je za tebe u tom stvaralačkom procesu, u toj kopanju po arhivi, kad si u jednom trenutku morala da sinhronizuješ praktično sliku i ton, da je slika bila na jedno mesto, a ton u Radio Beogradu, pa to je bio posao praktično peške da nalaziš i da sinhronizuješ sliku i ton. Yes. Znači, možda da objasnim, ja sam krenula od toga da snimim Stevanovu životnu priču. Zanimalo me u istoj meri to što je on kao snimatelj Titov pratio Tita na putovanjima mira, što je bio osoba koja je dodeljen zadatak da snimi u koloru film o Beogradskom samitu, ali i ta nevjerovatna odiseja Alžirskog rata. I na kraju zapravo od onog što treba bude jedan film su se izrodila dva, jer je njegova priča bila toliko velika, a zapravo nisam ni celu ispričala da je toga nastao. Da li ima materijala iza neki nastavak? Ima materijala iza više, ali hajde kažemo, ovo već bilo 7 godina. Nastala je ta priča koja jedna pokriva putovanja mira i nastanak pokreta nesvestanih, a druga pokriva zapravo njegov boravak u Alžiru. I sad u toj prvoj, pošto me zanimao taj Beogradski samit kao trenutak u kome su ta putovanja mira urodila nastankom jednog novog političkog pokreta, se desilo da smo u depou filmskih novosti našli 26 rolni nikad korišćenih, nemontiranih materijala sa Beogradskog samita. Veći deo tih rolni su zapravo bili govori, ali tehnologija tog vremena je bila takva da se nije postojao način da se snima zvuk sa slikom, dakle to su sve nemi materijali. I sad kad gledate rolne govora, ne čujete
šta neko kaže, počnete jako da se interesujete za to šta je zapravo izgovoreno na tom samitu, tim pre što sam našla reportaže sa tog samita. To mi je beskrajno bilo zanimljivo i želim da to ispričaš. Znači, našla si reportažu francuske televizije i američke NBC o samitu. Dakle, taj samit je ipak u tom trenutku bio jedan od najvećih političkih događaja na svetskoj sceni. Došli su, bilo im preko 1000 novinara u Beogradu, zapada, istoka, nesvrstanih. Svih. I ja krenem da tražim kako je zapad izveštavao o tom samitu i naletim na dva potpuno neverovatne izveštaje. Jedan, kao što ste rekli, francuskog žurnala Gamon Pate, drugi američke televizije NBC. Kako bih rekla, podsmeh s kojim oni prepričavaju taj summit, način na koji oni zapravo obrću priču, prepričavaju svoje vizure, je bio dodatni razlog što se na kraju tražim originalni zvuk sa summita. Originalni zvuk sa summita nalazi se u arhivi Radio Beograda. I taj trenutak gde smo počeli da radimo na tome da sliku i zvuk spojimo, jer zvuk postoji u komadima, slika postoji u komadima, na kraju sam pribegla tome da sam u Londonu našla firmu koja zapošljava gluvoneme čitače usana, koji zapravo su specijalizovani za to da generalno, na primjer, u nekim sudskim slučajevima, kada postoji, na primjer, kako bih rekla, sa onih bezbednostnih kamera snimak, onda se oni, na primjer, angažuju da pročitaju sa usana to što neko kaže. I onda sam ih kontaktirala i rekla, da li ste ikad radili sa istorijskom arhivom? Oni su rekli, nikad. Ja sam objasnila, imam sliku, imam zvuk, imam transkript govora, ali ne uspevam da spojim. I oni su rekli, ajde, pošaljite jedan da probamo mi. Ja im pošaljem Sukarnov govor, jer je na engleskom. Oni su za par dana rekli, evo naš jedan saradnik njihovih je uspeo da vam spoji neke delove i stigne mi nazad. Znači, posao mi je obeleženo u transkriptu govora gde da počnem sliku, gde da počnem zvuk. I onda su tako... Bilo čaro. Kad su oni progovorili, u stvari, to se vidi u filmu i nekako... Film je i napravljen kao film o tome kako je nastao film, da bi ljudi imali priliku da vide sav taj rad iza scene. To je bilo popolo čaro. U tom filmu je Labudović rekao, kaže, drug Tito je odgledao svaki dokumentarni film koji je pravio. Jeste. To se sad navezuje priču o Cinema Komunistu, zato što u Cinema Komunistu Leka Konstantinović, koji je bio Titov kinooperater, je vodio dnevnike. Vodio detaljan dnevnik svakog dana šta je Tito gledao kao film i čak je imao računicu da je Tito za vreme tih 32 godine, koliko mu je Leka bio kinooperater, pogledao 8801 film. I sad u Lekini... Da. A ima godina kad je odgledao 365 filmova u toku godine, znači gledao je film dnevno. Ono što je zanimljivo je što u Lekini dnevnicima piše šta je gledao kao žurnal, isto kao u bioskopu išao je žurnal pa film, tako je Tito gledao žurnal pa film. Tako da da, apsolutna istina da je Tito odgledao svaki žurnal koji su filmske novosti pravili. I Labudović mi je pričao o tome da su oni dobijali od Tita povratnu informaciju. Bio zadovoljan snimanjem i tako dalje. Da li su nešto dobro uradili, da li nisu uradili. A šta ga je zanimalo? Mi jako malo znamo o tome. Mislim, znamo kad su se snimali filmovi ovde pa su bile hollywoodske zvezde, Sutjeska Neretva i tako dalje. Pa, opet, po pričama Leke Konstantinovića, voleo da gleda ratne filmove, voleo da gleda westerne, ali zapravo kada se pogleda njegov dnevnik, gledaju šta su mogli da mu nađu u stvari, pošto je trebalo naći skoro jedan film dnevno, tako da tu ima i mjuzikla, ima i komedije, ima i japanskih filmova. Neverovatni su ti dnevnici. U filmu se pojavljuje i Budimir Lončar, poslednji ministar Socijalističke federativne Republike Jugoslavije, koji je u Beogradu i bio na premijeri. Imali smo tu nevrovatnu čast. Budimir Lončar je sad već poznat. Koliko on ima godina? Preko 90, ili tako? Ja bih rekla da se on sad bliže, ako je i više od 96, ja mislim. Dakle, to su sad nevrovatne godine, ali jedna tako britka pamet, sećanje, jasno. I ja sam ga zamolila. Dakle, imala sam priliku da snimim scenu sa njim u Njujorku. U Njujorku, u rezidenciji koja je sada rezidencija Srbije. Tako, koja više nije, koja je prodata u aprilu. U zgradi koja je nekad bila naša misija pri Ujedinjenim nacijama, jednoj nevjerovatnoj vili na Petoj aveniji, u kojoj se održao jedan jako važan sastanak za istoriju pokreta nesvrstanih, na kome je Budimir Lončar tada prisustvovao kao mladi diplomata, dakle 1960. godine. Snimila sam s njim intervju baš u toj sali gde su zapravo oni dogovorili oko toga da nastupaju zajedno. I onda sam ga kontaktirala i pitala da li bi došao u Beograd na domaću premijeru koja je bila u novembru na festivalu autorskog filma. Nemajući ideju da li neko u tim godinama spreman sedne u kola i da dođe u Beograd, ali oni i njegove supruge su došli. I taj trenutak kada je on posle filma
izašao na scenu i pozdravio beogradsku publiku i nekako prenao sve emocije koje on ima za Beograd, jer je on kao ministar spoljnih poslova i neko koji je uopšte bio u Ministarstvu spoljnih poslova skoro celu svoju karijeru proveo u Beogradu, osim kad je bio ambasador u Indoneziji, pa u Nemačkoj, po Americi. Ali emocije s kojom se on obratio Beogradu zapravo, kao mesto gde su mu se rodila deca, i je bila neverovatna. I ostavio nam je jednu važnu poruku zapravo o nesvrstanosti, jer je krenuo priča o tom duhu koji je tada postojao i zapravo o njegovoj važnosti danas. Tako da je bilo potpuno čarobno u stvari imati njega na sceni Doma sindikata. Neverovatna je ta priča, a neverovatna je i priča koju si uradila, a ti si, rekla si mi da si paralelno radila više filmova, ako izuzmem ovaj prvi koji je nastao 2010. Je li tako? Film, dokumentarac Druga strana svega, za njega si nagrađena u Amsterdamu. Nisi mogla da veruješ da si dobila nagradu na najprestižnijem... To je najvažniji festival dokumentarnog filma na svetu. Da, tako je. U stvari, pravila si priču, kako je počelo to? Da si želela da napraviš priču o stanu? Da. Htela sam napravim priču o našem porodičnom stanu, jer sam ja odrasla u vrsti stana koji je nekad zapravo postojao, a danas nam je samo jednu osobu koja ima takav stan, podeljen stan. Dakle, stan koji je podeljen posle Drugog svetskog rata, jer je bio velik stan i useljeno je više porodica. I sad ono što je bilo specifično u našem slučaju je što smo mi imali te komšije, ajde kažem, sustanare, podstanare, do 2015-16. godine. Do skoro. I to onako vrlo prisutno, jer se radilo o vratima u našoj dnevnoj sobi koji su bila zaključane. Ko je imao ključ od tih vrata? Ključ je bio u vratima, samo mi nismo smeli da ga pipnemo. To je još bizarnije, jer kao gledaš nešto, ali to ne sme se dira. To je kao neka filmska priča. Pa baš zato što jeste filmska priča, sam je ja i filmom ispričala. Ali je to, taj film se radila 5 godina i negde od tih 5 godina da sam ja stigla u godine kad sam počela zapravo da se pitam o izboru životnog puta koje je moja majka napravila. Počela zapravo da ga preispitujem, jer sam ga kao malo uzimala potpuno, kako bih rekla... Zdravo za gotovo. Da, mama Srbijanka Turajlić. Da, dakle, mama je neko koji je proveo 90. na ulici sa svojim studentima i meni to je bila najprirodnija stvar na svetu. Nikad se nisam pitala, zapravo nikad nisam razumela da je to bio neka odluka koju čovjek od nekog donese, da će da se angaže, da će da progovori javno. I stigla u neke godine gde me zapravo strašno zanimalo, razumemo dakle to ide, ta vrsta ubeđenja ili... ajde kažem i hrabrosti. I vremenom je taj film postao, taj stan je ostao okusnica te priče, ali je zapravo postao film o tome, kako bih rekla, jedan film o nasledstvu. U materijalnom nasledstvu pričamo o stanu i jednom moralnom nasledstvu, znači pričamo o njenom angažmanu i nekom mom strahu, nesposobnosti da se angažujem za ovu zemlju na isti način na koju ona to uradila. I zapravo je taj film postao mnogo intimniji i ličniji nego što sam ja ikad sanjala. Nego što si planirala da bude. Otud to iznenađenje da ima uspeh koji je imao, jer ja na kraju više nisam bila sigurna da li ta priča interesuje ikog osim mene. Jer što smo išli dublje u intimu, to ja više nisam bila sigurna da li sad to... Da li to prenosi ono što to meni prenosi? Da li je tačno da je kamera sve vreme dok si radila taj film bila stalno praktično uključena? Neprekidno. Dakle, ja sam snimala 5 godina. 5 godina je ta kamera bila na stativu u našoj dnevnoj sobi. Nije bila uključena, ali bila je tu spremna, puna baterija i onda kad zvoni telefon i meni to sad zvuči zanimljivo ili neko zvoni na vrata ili se nešto desi kroz prozor, sudar na ćošku, reakcija. Da, da. Koliko si sati materijala snimila? Nikad nisam izračunala. Nikad nisam 5 godina snimanja. Pa šta onda stane u film? Strašno me zanima, mislim, teško je, kako biraš? Teško. Ako kreneš da radiš film sa jednom idejom, a rekla si sad sama da si potpuno na kraju priče dobila nešto drugo, nešto za što nisi mislila uopšte da će da zanima bilo koga osim aktere priče, druge strane priče? Pa tajna leži u montažerima, koji su jedna potpuno neverovatna profesija, pogotovo u dokumentarnom filmu, jer se priča filma zapravo nađe u montaži. Otud je to jedna potpuno čarobna saradnja, u stvari, i moje montaže traju jako dugo. Mi smo
drugostranom svega montirali godinu i po dana, mi smo diptih montirali skoro 3 godine. Ali tim pre što je to počelo kao jedan film, a onda je postalo 2 filma. Dakle, i tu je u montaži. To govorimo o nesvrstanim i ovim filmskim. Tako da, tajna je u montaži, jer je zapravo u tom trenutku jako važan i dragocen taj pogled od spolja. Znači, neko ko nije snimao taj materijal, koji nije emotivno vezan za taj materijal i koji onda pomaže u tom odabiru da se zapravo nađe ono što je u materijalu, kako bih rekla, gde kuca srce u tom materijalu. I onda se nekako ispipava taj puls materijala, uzima se ono gde se zaista osjeća da kuca srce i od toga kreće polako da se gradi. Zanimljivo, u jednom trenutku materijal kaže šta je film. Vraćam se opet na to kako je ovo što je bio jedan film postao diptih. U jednom trenutku je materijal nama saopštio da su to 2 različite priče koje se zapravo pričaju na 2 različita načina, jer nesvrstani su ispričani u jednom eseističkom stilu, gde ja kroz neki svoju naraciju zapravo vas vodim kroz proces nalaženja te arhive i sklapanja te priče. A filmske gerile koji se bavi Alžirskim ratom je materijal koji iziskivao da se Alžirci zapravo o njemu izjasne. Dakle, ja sam otišla sa Stevanom u Alžir, ali posle toga više puta u poslednjih 5 godina u Alžir da tražim njegove saborce. Dakle, ljudi koji su dalje živi, koji su s njim ratovali u tom ratu. Ali gde su sve osim u Alžiru? Dakle, imamo scene koje se dešavaju u Alžiru, imaju neke scene koje se dešavaju na granici između Alžira i Tunisa, gde je zapravo Stevan bio stacioniran za vreme rata. I imaju scene koje se dešavaju u Njujorku, u Ujedinjenim nacijama, jer sam našla i neke aktiviste koji su zapravo bili angažovani u tome da se ta filmska slika, kad ju on napravio, prikaže u Ujedinjenim nacijama. Jer je ideja bila zapravo da se svetska pažnja, da svetska javnost, kako bih rekla, stane uz Alžirski rat. I to je postignuto u velikoj meri diplomatijom, a ona se koristila filmskom slikom. Tako da, za taj film sam zaključila da je jako važno da o njemu pričaju ljudi koji su ne samo Stevan, nego sa alžirske strane gledano učestvovali. Koji su na neki način učestvovali u celoj toj priči. I sad je na premijeri bila gospođa... Jeste, u Njujorku smo imali tu sreću da je došla na razgovor sa publikom Elaine Moktefi, koja je jedna... Šta si pitala publika sad kad si to pomenula? Zanima me. U Americi? U Americi, film o nesvrstanima. Šta oni znaju? Pa njihovo prvo pitanje... Ne znamo šta oni znaju. Njihovo prvo pitanje je kako je moguće da mi za ovo ne znamo. To je njihovo prvo pitanje. Kako je moguće, dakle, malo ko je tamo uopšte... Zanima me odgovor. Malo ko od njih je čuo za pokret nesvrstanih. I nevjerovatno mi da oni ništa... Pa posle nakog izveštaja o pokretu nesvrstanih, mislim, stvarno... I odgovor je jednostavan. I odgovor je da, treba se zapitati zašto vi za to ne znate. Zato što ja zaista mislim da je ideja jednog trećeg puta. Dakle, to je bio hladni rat, znači sad imaju 2 velike sile koje se zapravo bore preko malih zemalja za prevlast. I ideja da su se neke male zemlje ujedinile, reka čekaj, znači ne tako, nismo ni vaši, nego smo svoji. I ako nas je dovoljno, onda se taj naš glas može i čuti. Da zapravo nije bilo interesu ni jedne velike sile da se zna za to. Jer mislim da ni danas u političkoj imaginaciji smo mi negde lišeni te slobode da razmišljamo o nekom trećem putu. Opet se traži da se svrstamo uz ove ili uz one. Evo, praktično smo danas, hoću da te pitam, u istoj situaciji. Apsolutno. U jednom trenutku, kad pitaš Stevana, znači Rusi, Amerikanci, je li ima mesta... Ima li mesta za male? Da, u tome. Tako je on je rekao. Ne. Da, on kaže sila Boga ne moli. Tako je. Ali je meni bilo važno i sad se vraćam na to zašto ja mislim da ja poslednjih 10-15 godina sam htela napravim film o nesvrstanima, zato što sam i tada predosećala da je jako važno da se podsjetimo da je postojao treći put. Ajde tako kažem da je postojala, da ne moramo budemo ni za ove, ni za one. Htela sam da kažem da je jako važno da možda i sad postoji neki treći put. I sad šta je zanimljivo, jedan od ovih alžirskih diplomata koji sam intervjuisala, nedavno sam bila kod njega u Parizu da ga posjetim i on mi kaže, znaš, jako je zanimljivo, do pre godinu dana tema kojom se baviš je bila folklorna, tako je rekao, a sad je politička. Znači, ja nisam mogla znati kako će tema ovih filmova u jednom trenutku da dobije na tom političkom značaju, jer je ona do tada, kažem, do tada su nesvrstani meni bili zanimljivi, ali, eto, kažem, za njega to je bio u domenu folklora. Jako je zanimljivo kako se reaktivirala se potreba da se o tome zna, ja mislim. Stvarno to mislim. I sad u Americi oni su još dalje od nas u nekom znanju da je to postojalo, da je... To su gledali studenti na Kolumbiji univerzitetu. Studenti i profesori, da. I profesori. Opet ostaje, mislim, zatvoreno, da tako kažem, u jednom krugu. E sad kad već pominjemo ova 2 filma i Nesvrstane i Filmske gerile,
Film dokumentarni je nekako u usponu. Svedoci smo, prošle godine dokumentarac pobedio na Filmskom festivalu u Veneciji, ove godine na Filmskom festivalu u Berlinu. Šta nam to govori? Govori nam dve stvari. Govori nam da konačno se prihvata da je dokumentarni film film. Meni je uvek zanimljivo kad me ljudi pitaju, dobro, hoćeš sad napraviš neki pravi film? Kao da ovo što je radnje za dokumentarci, a onda igrano je pravi film i meni je negde kao nekom ko sve to vidi kao film. Jako, jako drago da se to dokumentarcima i priznaje, da su oni apsolutno ravnopravni s igranim filmom na najprestižnijim svetskim festivalima. A govori nam takođe, ja mislim da su ljudi gladni autentičnog. Dakle, stvarnog, životnog, intimnog i autentičnog i da nekako dokumentarni film u ovom trenutku tim jezik, kako bih rekla, filmski jezik uspešno koristi da bi nas odveo u te priče. Negde je igrani film je prosto pod diktatom novca na način na koga danas sve manje ima. Dakle, filmovi su otišli ili u neke ogromne blockbustere, franšize. Specijalne efekte. I nekako se otvorio prostor za, evo kažem, za to nešto što kuca živo, a meni je neobično drago zato što ja već unazad jako dugo zapravo više uživam u dokumentarnim filmima nego igranim. A dokumentarni film se temelji na nečem što se desilo, na nekoj istini koju ovim igranim filmovima ima sve manje. Ja sam od onih koji vole da gledaju filmove igrane koji su rađeni po nekim istinitim događajima, romanima i pričama. Nekako prosto hoćeš da vidiš da li je to ta slika koju si ti čitao u nekim knjigama ili o nekim događajima, kao što je film Ode golu igran i bio vrlo gledan, prosto zato što su ljudi hteli da vide koliko tu ima činjenica, a koliko ne. Kakav je tvoj plan sa ova dva filma? Što se tiče njegovog života, sad pominjemo da dokumentarni film raste, što se tiče bioskopa. Sad filmovi idu nekom svojom uigranom putanjom u smislu da igraju na festivalima. Polako kreću da izlaze u bioskope. Dakle, ovdje izlaze u bioskop u Dvorani kulturnog centra od ponedeljka. Imaćemo distribuciju u bioskopima u Francuskoj na jesen. Biće i u Americi. Dakle, to je sad nešto što ide polako. Nakon toga biće emitovani na televiziji. Al Jazeera je, na primjer, uzela ovaj u filmskim geriljama, što je meni neobično drago, jer to je zapravo prilika da neka publika širom arapskog sveta vidi te filmove, koja ne ide na dokumentarne festivale. Bilo mi je jako važno da se to zapravo dopre do neke publike koje nema nužno priliku da ih vidi u nekim festivalskim. Koliko je važno da jedna televizija prikaže sve dokumentarne filmove? Sad, kad govoriš da šira publika nema priliku da ide na festival dokumentarnog filma, da nije u prilici da ide u bioskop, da mislim... Jako, jako je važno. To je i dalje... U Srbiji bioskopi ne postoje u mnogim gradovima. U principu da, tako da imaju sve te neke alternativne mreže. Mi pokušamo da organizujemo da živite neki bioskopi u manjim gradovima i da dokumentarni filmovi. Napravili smo udruženje koje zove Dok Srbija, koje je udruženje dokumentarista Srbije 2016. godine. I jedna od ključnih stvari koje smo kao udruženje napravili je zapravo saradnju sa gomilom nekih bioskopa po gradovima u Srbiji. Napravili nešto zove Dan dokumentarnog filma i onda se stvarno trudimo da naši dokumentaristi odu i prikažu film i razgovaraju s publikom i negde je, mnogo smo radili na tome da se stvori ta mreža i da dokumentarni filmovi žive u Srbiji. Tako da to je onako neobično važno, mislim, prosto zato što ima ta festivalska publika, ali ona je mala i probrana i zapravo nije to nužno publika koji se ja obraćam kad pravim filmove. Zaista želim da to vide ljudi koji su živjeli tu istoriju, tako da mi neobično drago će biti emitovan, ali to će biti tek za nekih godinu dana od prilike. Zanima me koliko ti se život promenio od te nagrade u Amsterdamu za najbolji dokumentarni film koji si radila. U stvari, to je film, to je priča o tebi, o tvojoj porodici, o neki način, o svima nama, nekako se to sve prelivalo. Umeđu vremenu si postala član Američke akademije filmske umetnosti. Dakle, da, to je bio jedan za mene neočekivani uspeh i on mi otvorio neka vrata, kao to članstvo i glasanje za Oscara, to je baš i čast i nekako se osjetite delom jedne filmske zajednice koja je prepoznala vaš rad, ali su to ljudi čiji rad ja cenim i onda nekako jako mnogo znači u stvari biti među njima. Ali zapravo sa svakim filmom čovjek kreće od nule, jer svaki film je neka vrsta prototipa, nema tu recepta koji se onda primenjuje. Možda jedan od najdragocenijih savjeta koji mi je ikad dao je Darko Bajić, koji je bio i profesor režije na FDU, meni nikad nije predavao, ali je bio dovoljno velikodušan da mi je prišao
posle premijere mog prvog filma, Sinema komunista, i rekao nešto tipa, malo, ovo je bilo sjajno, ali nemoj da budeš, kako rekao, nemoj te zavede uspeh ovog filma da kreneš da se ponavljaš. I zapravo to da svaki put treba krenuti od nule u nekoj formi koja se, znači ja sad na primjer prvi put radila film koji ima naraciju, gdje ja radim neki voice over, dakle, da svaki put radim za novom formom, nije samo tema nova, nego i kako ću da ispričam, postaje za mene neki novi izazov, tako da, kako kažem, svaki put krećeš od toga da ne znaš šta radiš, tako da krećeš potpuno iz početka i to je ovako, kako bih rekla, svaki put si strašno mali pred zadatkom koji je ispred tebe. Ne mogu da kažem da sam, zahvaljujući time što je prethodni film bio uspešan, mislila da će i ovaj biti, nego ako se čovjek uvijek isprobava na novom. Na čemu sad radiš? Mislim da završimo. Pošto si paralelno radiš više stvari, da. Šta si paralelno radila sa nesvrstanim filmskim gledilama? Pa trenutno radimo zapravo na tome da ova arhiva koja se nalazi u filmskim novostima se ne zustavi samo na ova dva filma, nego dobije neke druge forme. Jedan od, kako bih rekla, izdanja toga je da će paralelno sa bioskopskim prikazivanjem da bude otvorena izložba u Muzeju afričke umetnosti, koju smo napravili u saradnji sa muzejom na njihov poziv i što nam je dalo priliku da neke od tih materijala koje sam ja snimila i koji nisu upotrebljeni u filmu dobiju neku drugu formu. I zapravo se vraćam na to da je svaki put to eksperimentisanje sa formom. Nešto tih materijala je zapravo prikazano i na jedan potpuno drugi način u okviru Oktobarskog salona prošle godine. Tako da sam paralelno zapravo radila na tome da sa tom arhivom napravim neke videoradove, radionice, gde će neki drugi ljudi zapravo dobiju priliku da komuniciraju s tom arhivom i da neki svoj pogled na nju daju. Evo ja pozivam naše gledoce da ne propuste ni Nesvrstane, ni filmske gerile od ponedeljka 13. marta u dvorani Kulturnog centra. Mila, najljepše ti hvala što si bila gošća Tanjuga i emisije Kulturno. Hvala na pozivu. Pa do sledećeg dokumentarca. Ja se nadam da će proći manje od 5 godina do toga. I ja. Hvala ti puno još jednom, a mi se sa novim pričama vidimo za nedelju dana. Prijetno večer.